Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka, ja sam Mirjana. I evo još jednog videa u kome želim da vam pokažem moje orhideje. Jednostavno želim u ovom videu samo da vam pokažem kako su moje orhideje odreagovale na lampe koje sam postavila pre 2 meseca, možda i malo više. Mogu vam reći ono što sam primetila, da je ovo veštačko osvetljenje pozitivno uticalo na rast mojih orhideja. Prvenstveno ono što sam primetila jeste da je korenje počelo mnogo brže da raste i da se razvija. Bukvalno, pogledajte kako raste korenje pod dejstvom ove svetlosti, to jest osvetljenja. Prosto se probudilo, to jest probudile su se orhideje pod dejstvom ove svetlosti. Čak su i, ono što sam primetila, jeste da su se i pojavile nove cvetne grane na većini orhideja. Evo, trenutno vidite ovu orhideju. Evo, pogledajte i korenje kako se probudilo. Vidite ove zelene korenčiće kako... Evo i na stablu, pogledajte. Znači, bukvalno su se probudile orhideje pod dejstvom svetlosti. Naravno i pod dejstvom vlage. Ono što je neophodno, to znamo, za rast orhideja je puno dobre svetlosti i vlaga. A vlagu obezbeđujemo, naravno, zalivanjem naših orhideja. Znači, ono što je bitno za negu orhideja, to sam sigurna da znate, jeste najbitnije je umereno zalivanje. E sad, neću pričati o tome, postoji više načina zalivanja, neko potapa orhideje u vodi, neko samo zaliva od ozgo ili u podmetaču. Postoji više načina zalivanja, neću o tome sada pričati. Vi ste, verujem, do sada izabrali vaš način zalivanja i neću o tome mnogo pričati. Jedino što je bitno jeste da uskladite zalivanje sprem svojih uslova, godišnjeg doba, i važno je da pratite svoje orhideje i da uskladite zalivanje spram vaših kućnih uslova, kao što rekoh, i godišnjeg doba. A ono što sam htjela još da vam pokažem jeste, evo, pogledajte kako su, ovo su isto orhideje koje su, evo, izbacuju nove cvetne grane. Pogledajte, ova čak orhideja, pogledajte kolike listove ima. Sigurno jedno, sigurno preko 20 centimetara. I evo, izbacuje dve cvetne grane. Evo i ovdje jedna, pogledajte ovu malu. Evo, pogledajte, korenje se aktiviralo pod dejstvom svetlosti. Pogledajte kako raste, prosto buja orhideja. Pogledajte ovu tamo malo dalje. Vidite kako se zeleni korenčić, kako raste. Znači, za sve je krivo ovo veštačko svetlo, da tako kažem. Evo, pogledajte ovu orhideju. Malo je dalje, ne mogu sad baš da priđem. Pogledajte ovu cvetnu granu. Znači, ove moje orhideje će cvetati. Evo, vidite, čak i piše kad sam je presadila, 23. septembra je presađena. I evo, vidite,
primila se, kao što vidite, i izbacila je novu cvetnu granu, a cvetanje će biti možda tamo negde za jedno dva meseca. Će se formirati pupoljci i talan tamo negde oko marta očekujem cvetanje svih ovih pupoljaka koje sada vidite. Evo, pogledajte, čak sam primetila da su počeli na pojedinim orhidejama da rastu, da raste novo lišće. Evo, pogledajte ova mala. Evo i ovde imam jednu. Ovo mi je dendrobium orhideja. Vidite kako je mali, male grane, a već su se rascvetale. Evo, pogledajte kako su prelepe orhideje. Evo i ova orhideja, kao što vidite, izbacila je novu cvetnu granu. Evo, pogledajte ovako, možda je bolje. Pogledajte kako su lepe. Evo, pogledajte i ova orhideja izbacila je novu cvetnu granu. Kao što rekoh, očekujem cvetanje. Evo i ova orhideja. Pogledajte. Evo i ovde. Vidite kako korenje raste. Evo i ova orhideja. Sve su se probudile pod dejstvom ove svetlosti. Ja samo da vam pokažem i ovde. Evo ovde ova orhideja iz grane, pojavljuje se nova kejko biljka. Vidite? A da vidimo gore šta se nalazi, kakva je situacija. Evo, pogledajte, ova orhideja se rascvetala. Pogledajte kako je lepa. Božanstvena. Pogledajte korenje kako samo raste pod dejstvom veštačkog osvetljenja. Orhideje vole puno dobre svetlosti, kao što rekoh, ali ne direktno sunce. Pogledajte samo kako raste korenje. Kako je lepo na ovoj orhideji. Na ovoj orhideji se nalazi i mlada kejko biljka koja se, kao što vidite, evo rascvetala. Evo je. Evo, korenje raste. Kad bude završila sa cvetanjem, odvojit ću je u zasebnu saksiju. Evo, čak i ova sa strane, znači ovdje imam još jednu cvetnu granu, pogledajte. Evo je. Formiraju se, evo, pupoljci. Pogledajte, ovdje čak imam i neke ljubičice koji ima takođe prija ovo osvetljenje. Samo da vam pokažem temperatura. Vidite, danas je 24. januar i na ovoj polici je 24 stepena. Ova orhideja izvršava sa cvetanjem. Sve u svemu možete vidjeti da ovo veštačko osvetljenje pozitivno utiče na rast i razvoj mojih orhideja. To bi bilo sve u ovom videu. U ovom kome sam htjela da vam pokažem kako su odreagovale moje orhideje na postavljene lampe.
i veštačko osvjetljenje. Nadam se da će ovaj video nekome koristiti, da će poslužiti. A zato, ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva i zapažanja na ovu i slične teme. Veliki pozdrav, uživajte u cveću i svako dobro vam želim do narednog videa. Sve najbolje!